i zašto je to vraćao? A nije trebalo da vrati. Sad ispada da smo sve to mi pokrali i požderali. Pa što se nervira? Pusti ga da se odmori. A on je budala. U pravu si. Rešit ćemo to, nek se sada odmori. A kako ćeš to rešiti? Pa sad ćemo rećemo sigurno. Po ovu bruku nećeš rešiti. Sve se da rešiti samo ako se precizno isplanira. Da, da. Ovo je bruka celog vatrogasnog zbora. Ajde, bruka. Pa da si bio u takvoj situaciji, ti bi vratio. Jer si postao. Ma nikad. U ovakvoj situaciji nikad. Pa ugled zbora mi je važniji od časti. Idiota jedan. A ti znaš da te dve stvari ne idu uvek zajedno. Pa reći ću ti ja od čega zavisi ugled zbora. Zavisi od toga kako ćemo rešiti pitanje Tombole. Tombola. To je sve jasno. Tebi je sve jasno. A ješte, ili je sve pokradeno? Ono što su pokrali, to ne mogu ni da dobiju. A šta ćemo sa onima koji su svečke pošteno kupili, a ništa nisu dobili?